sobe, jer sam ja kao i uvijek naravno ispala najgore i debil, jer sam odreagovala na to što je Kristina po meni grubo uradila to slobi. Ja sam jednom svojom jednog čoveka ovde volim i meni je teško, ne da je ona, da je bilo ko drugi to uradio, ja bi odreagovala tako. Ja bi odreagovala tako zato što mene boli kada bilo ko prema njemu tako grubo postupi. Kada su se Mići i Soba jednom drugom nosili u facu, ja sam isto odreagovala glupo prema Mići, ispala sam prema njemu, isto ono sam ga jače odgurnula, čak sam, mislim da zbog toga je slomila njegova ona, kako se zove? Nebitno, ona tvoja tegla, tako da jednostavno ja sam takva, ja odreagujem iskreno, ne kažem da je pravilno, ne kažem da je okej, ali ja sam takva osoba, kako u tom trenutku osjećam, kako u tom trenutku mislim da treba ja tako odreagujem, tako da sam napala Kristinu, rekla sam joj, bila sam baš gruba, izvinila sam joj se zato što, ne jer mislim da ne treba da svaki put, ne ona, kad bilo ko napadne Sobu, da ne treba da ga odbranim, nego zato što je ona još uvek njegova žena. Šta se među njih dvoje dešava, ja ne znam, ne znam sve šta se dešavalo, ne znam šta se dešavalo, šta tu još postoji, ne znam. Tako da ona ima, ko što ona kaže, prava da s njim radi šta god ona hoće, da ga vređa, da on nju vređa, da se udaraju, tuku, biju, pobijaju, izbodu, šta hoće, mogu da rade, jer ja nisam kompetentna da tu bilo šta komentarišem i da dajem i da se mešam. Ja mislim da... Ja sam mislila, držala sam se toga. Ali onda je došla moja mama i rekla mi je da jako ružno izgleda napolju kada ja dozvolim da ona preko mene njega vređa, provocira i da ja na to ćutim i smijem.